poštovani građani Republike Kosova. Dan za vaš izbor se približava. Za veoma kratko vreme je rađeno veoma mnogo samo da bi se vaše ustavno pravo za izbor realizovalo. 8. juna će se pažnja okrenuti prema našoj zemlji, Kosovu. Zato mi možemo služiti kao dobar primer. Centralna izborna komisija je posvećena da zajedno dan izbora preokrenemo na praznični dan naše zemlje. Brandaj. 8. juna odvoji 5 minuta za glasanje, jer snaga je u tvojim rukama. Snaga je u vašim rukama, glasajte.